Sećam se isto u osnovnoj školi kad smo imali razgovor sa psihologom, pa ono kao ko će šta da bude, ovaj kosmonaut, ovaj policajac, znaš, ono kao pa da ja ću biti muzičar, pa si tako siguran, pa otprilike da, imam tu neku viziju. Ako me pitaš i u sledećih 100 života bi se bavio istim, znači muzikom.